to će biti problem. Evo pogledajte, ljudi ne mogu da dođu do svojih kuća. Ima sa strane dosta vode. Ovaj vlažan sneg. Ovo samo ranije, ovo su samo detalji, ali hoću ja pokažem. Sunce moje, vidjet ćemo sad. Čudna je noć bila. Dugo je padala kiša. A jutro kad je pala temperatura snega. Ljubčug, kažu naši ljudi. Ili lapavica. Ovo ljubčug je ljubko interesantno. Crno.